Charlie. Da si, brate? Evo, tu sam, a ti? Ma tu sam ja, nego... Jesi nešto menjao outfit danas? Znaš si drugačiji, znaš Da, što je... jesam, konačno sam operisao oči kao što sam uvijek hteo. Da, oči su mi uvijek smetale, pa sam ih promenio. Wow, pa nisam znao da ti je to smetalo, brate. Zapravo je dosta. Ladno, pa... To mi je suludo jer, konto sam da su ti oči najjači deo tvoj karaktera, pored dlačica, kao jedno malo, jedno veliko oko, znaš kao... Što mi to nisi pre rekao? Pa, šta ja znam, nisam mislio da trebam reći, šta ja znam? Misliš da je operacija bila loša ideja? Mislim, ima li išta što može vrati da staro ili Ne, ovako će biti zauvek. Izvini, brate. Okej. Izvini.